Gde ste playeri? Danas smo u novom klipu na Extra Player kanalu. Samo da utišam. Ljudi, idemo settings. Muzika, ne treba nam to ništa, ljudi. U ovom free chestu kao i uvek ništa, ne može da se dobije ništa u free chestu. Šta je ovo? Ljudi, ne znam šta je ovo. Pišite mi u komentarima. War Day, ajde da napravimo deck princeza, barbarina na buretu. Ljudi, evo, neću pričati, vidite i sami šta. Ubacujem, nema se. Fali jedna karta, ajde, Fire Spirit. Mogu ih upgradeovati op? Neću. Šta će mi Fire Spirit, ne koristim ih. Ovo je moj deck. Ljudi, ovo sam samo da vam pokažem šta se dešava. Evo 10 gemova. Ne znam zašto sam ovo snimao, ali nema veze. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da vam se svideo. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na moj kanal, a mi logično vidimo se u nekom od mojih sljedećih videa. Uđite u naš klan i to bi bilo to. Doviđence.